Ja sam Periša Kostić, bavim se internet marketingom. U potrazi za edukacijom prijavio sam se za besplatnu obuku na sajtu Dejana Burića. Zadovoljan sam informacijama koje dobijam, pomogle su mi u tehničkim stvarima oko starta u internet marketingu. Preporučujem vam da se prijavite za obuku zbog sveobuhvatnosti, preciznosti, tačnosti pomoći uz prijateljsku ljubaznost. Kroz obuku sam počeo i saradnji sa Dejanom i veoma sam zadovoljan jer moj posao se konačno konkretizuje i iz moje glave prelazi u kvalitetan odnos sa drugim ljudima. I na kraju, otvoreno preporučujem saradnju sa Burić Dejanom jer je kvalitetan savjetnik za internet marketing i zaista je uvek tu da pomogne. Veliki pozdrav, Periša Kostić.